Купия съм го. Може би не трябва как. И данас реагуемо Голденито, песма вредан поклон. Tako da krećemo. Šalim se. Evo, okej, samo ima... Neću i da kupim. Šalim se. Slušao sam je jedno par puta. Jedva uspevo da ne zapevo, brate. Dobro, pevate. Samo mi se čini da, bukvalno, znate ba... Koji sam ja lik? Pitam vas, znate bako prase. No. Znate li njegovu onu pesmu Nova godina, novi ja, čini mi se da se zove. Čekaj. Sliša je bukvalno matrica. Sad ću ja čuti. Eto. I slična je matrica, bukvalno. A sad se vraćamo na gore. Ok, evo nas. Samo što se mi se pustilo sad iz početka. Ovdje. Dobra pesma. Kao što rekao, ja jedva uspjel da ne zapelo. Ček sam malo. Izvinite, malo mi je prošlo, ali ovako se proslavlja Nova godina. Nova godina je! Dobre! Inače, ove naučare će sigurno biti u ja, ne znam, sa novcem, tako da krećemo. Kako mislite? Dobar je fol. Sad ja glumim mako prase. Desetka sam fol. Šalim se. Samo što Goldenito nije najbolji refren. Šta ja... pri... Šta ja lupetam, ne znam ni šta znači refren. Ok, dobra je pjesma. Pjesma je odlična, samo što, kao što sam rekao, Goldenitu nije baš najbolji refren. Da pročitam par komentara. Evo, Goldenitu. Moje pevanje nije bilo baš najbolje, ali smo se baš potrudili da pjesma što bolje ispadne. Pa da, nije bilo baš najbolje, ali je dobra pjesma. Tako da, evo, to je to za video i u komentare napišite kako mi stoje naočare. I eto, to je to, uglavnom, i vidimo se u sljedećem videu. Rapapapapa, pozdrav! Rapapapapa, čarapa!